Vremenska nepogoda, praćena jakom kišom koja je sinoć pogodila Trsteničku opštinu, prouzrokovala izlivanje bujičnih potoka koji su naneli veliku štetu u naselju Trstenik 2 i okolnim mestima. Velike količine vode stvorile su reku koja je tekla glavnom ulicom noseći velike količine šuta i tenje, što je bukvalno zatrpalo automobile koji su bili parkirani sa obe strane ulice. Voda je ulazila u podrume, u garaže i kuće. Kad je počelo oluje, izašli smo ispred zgrade i videli, kad je počelo ono veliko nevreme, onda smo trčali u podrum samo da otvorimo da bi mogla šahta da vuče, jer već bilo preko metar. Voda išla gore i otvarali skroz. Bilo strašno, pa sve kola na kola su išla. Živimo ovde 34 godine. Dešavalo se da nam uđe malo voda u kuću, ali ovako nešto nisam zapamtila. Nikada se nije desilo. Najveći udar je krenuo negde u 9 sati. Ovo je bilo poplavljeno, sve išla je reka. Cela ulica je bila kao da je bila Morava, ali je išlo tako u slapovima, kao da su neki slapovi, to je izdizalo, kola je nosilo od ozgo skroz dole, vidjet ćete da je naslagano nekoliko kola jedno na drugo. Šta je vama stradalo? Šta je stradalo? Ušlo mi, prvo mi vratilo kanalizaciju u kuću, ušlo mi je i u dnevnu sobu, posle kiša, ova poplava, ušla mi je i ona, i u jednu radionicu, i u drugu, i u špajz. Jako je podignuto gore. Više od pola metra voda je ulazila, borili smo se koliko smo mogli i jutro smo nastavili. Ovo je kataklizma. Zaista kataklizma. Dvorište je vam je puno mulja? Puno je mulja, a ovaj kuća je unutra, ako možete da uđete da pogledate koliki je to nivo vode bio, gde nam je voda izbila kompletna vrata sobna, sve je potopljeno. Sve je potopljeno. Meštani Trstenika 2 su se brzo organizovali, a u pomoć je pritekla i mehanizacija. Vidite sami, slika govori više od reči, ovo je jedna katastrofa, priroda je najjača sila na svetu, ovo se nije moglo sprečiti, a angažovana su i sva privatna lica i preduzetnici i Komstan i mislim Tehnogradnja i svi ostali, ovo i vatrogasna služba je tu, tako da ono što je najbitnije da nije bilo ljudske žrtava. Ovo će se srediti, nadam se, uz pomoć naše zajednice. Koliko dugo živite ovde u Pejovcu i da li pamtite ovako nešto? Ovde u Pejovcu živim 40 godina, ovog nije bilo nikada. Ovo je prouzrokovano bujičnim vodama iz Šajirskog potoka. Nažalost, moram da se osvrnem i na ponašanje nas kao društva, kao građana. Najvećim delom je, kao što vidite ovde, sve je doneto ono što je neko sipao u potok i tako dalje. Znači, priroda vraća ono što mi kao građani radimo što ne treba. Poplavljeno područje u više navrata obiše i predsednik opštine Trstenik. Nažalost, ponovo smo imali neverovatno veliku količinu padavina u našoj opštini. Ovog puta najviše su oštećeni Čairi, Pejovac, Beljici, delovi Osavanice, Odžaka i Ribnika, Pejovac najviše i to sada možemo da se uverimo ovde na licu mesta, u neverovatne prizore koliko je Čajirski potok i bujični potoci sa okolnih brda, koliko su štete naneli, koliko se vode tu slilo, ta su sve, pokidali su puteve, poplavili kuće, tako da ima puno šteti na putnoj infrastrukturi, na putevima, na komunalnoj infrastrukturi, kanalizacije su sve zapušene, dosta kuće je poplavljeno, zgrade u kojima gde su podrome ušli vode, definitivno ceo ovaj kraj je za jednu noć, to je za dva sata bio poplavljen i pretrpeo veliku štetu. Od danas stvari moramo da hitno saniramo, štab za vanredne situacije već zasedao, proglasili smo vanrednu situaciju na ovom delu naše teritorije kako bi mogli urgentno da delujemo. Sva raspoloživa mehanizacija je već na terenu i otklanjamo jedan po jedan problem kako bi život vratili u normalu. Naravno, opština i država sa svoje strane moraju sada da pomognu da se sve vrati u neko pređašnje stanje i da pokušamo da napravimo još i bolje nego što je bilo, kao što smo to znali i u prethodnim periodima kada god su nas zadesili ovakve situacije, da se ponašamo odgovorno, da budemo efikasni, da brzo saniramo posledice i da uradimo puno kapitalnih, da kažemo, stvari posle tih
šteta i vanrednih situacija koje pretrpimo kao opština. Ovo nam je opomena i moramo da sada već budemo sigurni da se vremenske prilike, da su se vremenske prilike dosta izmenile, da maltene svake godine imamo velike količine padavina koje eto, nanose štetu i svakako mi smo ove godine krenuli u preventivne mere, dosta reka je kanalisano, odrađeno, tu nismo imali štete, ali eto, negde gde nikad nije ni bilo i gde nisu postojale opasnosti, sada su se stvorile i moramo dalje da nastavimo isti tim tempom, da sređujemo i Čajerski potok i Odžačku reku i sada sve ove druge reke koje su napravile velike probleme. Bujica je odnela i deo asfaltnog puta koji spaja glavnu ulicu Braće Spasojević sa ulicom Stubalskih boraca, a u ove dve ulice dosta su stradali i privatne kuće. Stanovnici su još u stanju šoka, pa će stvarne razmere štete tek sagledati. Jutros je zasedao i štab za vanredne situacije i doneo odluku o proglašenju vanredne situacije u delu opštine Trstenik koji je pogođen poplavama.